Privredno društvo rekultivacije i ozelenjavanje Kostolac obeležilo je svoj dan 20. april i početak radne sezone. Rio Kostolac je nastao od 2004. godine, a danas je nosilac brojnih poslova i projekata u očuvanju životne sredine. 2007. godine došao je taj jedan prelomni trenutak, bilo je da li ćemo se prodati ili ćemo nastaviti, znači, sa radom. Od 2007. godine mi smo polako, nije uspela ta prodaja, krenuli uzlaznom linijom i shvatili smo da nema povratka nazad, nego jednostavno da možemo da radimo i da stojimo, jer dosta posla za našu delatnost ima na ovim prostorima. Pogotovo ugovorima smo uvek vezani za privredno društvo Termoelektrane i Kopovi Kostolac. Krenuli smo, znači, poslove i za treća lica i za grad Požarevac, direkciju za izgradnju. Fond zaštite životne sredine je opredeljivao dosta sredstava, tako da smo imali dosta ugovora. I onda smo prosto odlučili da proširimo tu našu proizvodnju, pa smo 2009. godine odlučili se da krenemo u plasteničku proizvodnju cveća. Krenuli smo i sa rekultivacijom po nekim novim metodama i projektima. Imamo odličnu saradnju sa institutima, sa poljoprivrednim fakultetom. Mi planiramo da svu ovu zemlju koja bude vratimo u poljoprivrednu, tako da sami znate, imamo i ovaj projekat podizanja vinograda, da proširimo još kapacitete i da vi nas vidite kao jednog ravnopravnog partnera kome možete da poverite poslove, da i dalje učestvujemo zajedno i da radimo na poslovima koji su vama neophodni. Veliki deo ekoloških aktivnosti privrednog društva Rio vezan je za oporavak površinskih kopova Kostolačkog basena. Čestitam svim radnicima privrednog društva Rio dan firme, da im čestitam na nagradi koju sam čuo da su, ako se ne varam, pre par dana dobili kao najbolje malo preduzeće u Srbiji. Vredna nagrada i mislim da je zaslužena, i da poželim uspeha i u buduće. Privredno društvo Rio je jedno od, kako mi to u žargonu kažemo, izdvojenih preduzeća iz sastava Privrednog društva Termoelektrane i Kopovi Kostolac, koje pokazuje kako se može i samostalno. I ja bih želeo da taj recept i taj pravac zauzmu i sva izdvojena preduzeća. Članovi Skupštine Privrednog društva Rio su izrazili zadovoljstvo radom i napretkom ovog društva koje tek očekuje velike izazove.